Ma imam, evo bre, ne mogu još. Timočanin bi... Timoč, ovaj... Evo, da ih zvuk! Ovi, evo si! Pa bi ovi sad tu... Prvo mi da bi se igrala. On u generacijski Ja sam se pitao da je meda, nije da je crno da je.
Gde je na vreme, da. Čim ti je 17? 16. A Smicala je na vreme, Marino, što radi s Otkem. Ja! Ajmo, dobro, bravo. Sjajno. Misli pa Dobra, ne daj! Bravo, ajmo, ajmo, ajmo! Evo ga, evo ga! Bravo! Thank you.
Prometno sam obeležio instrument u stadionu da ne bude čaja sa
Ajmo,
radimo iz ulici. Bravo, bravo, bravo,
Dobra, bravo, ajmo. Jović i Kola. Jović, da. Ajmo, Flavi, ajmo.
Kao na vjetnom to. Ajde, Vamos a ver.
to za liniju ne može preko njega. Da, vidimo se dobro. Da, kako oni lepo upada. Tu upada u jebo. Ajmo, ajmo, ajmo. Evo. Mali. Ja,
da trenira fazi. Bravo, Gošo, bravo. Alo bre. Te jebem čorava majmu. Vilčino je. Ajde, ne vidi. Jebem vas usta čorava. Malo te nećete mu sine. Trauma. Puje bre. A sad vidiš jeli klipan. Ni jedno ni drugo. Ovo
Jeli, pisto, a šta je Moša u ekipu? Moša? Moša.
Automatski ovaj nije 3D da prati samo jednu tačku, nego da vata sve. Ne vidim što će raditi tako. Ovaj je na kukli. Ovaj je preko puta...
Nemoj! Idi me do kraja, bre! Ucaj, idi, kole! Ajde, udari, jedno. Idi u kraju.
A kam to Ajmo,
Zdravo, bacio! Ja, tako.
Namesti si pesnik! Ostaj, daj, jebu, bre! Da, da, su ti ubre! Ale, si lube, hej! Ovo si namesti pederu! Ale, ti si poludeo, daj, da su ti ožuti! Ono su ti treba da... Emeti drogera! Jebo, ti mogu! Galeriju!
Ovde, gini. Digi ovde. Ovo se muči za badanje. Ovo se muči što možete. Probačno, probačno. Ovo, ovo. Na njega. Prisni ga, bre, stavno čekaj. Ej, ovdje, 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 ovdje. Lado, meni tamo bre, ti Ustate jebe da te jebe. Stao pre toga bre. Jebem te pre toga na 2-0. Neću da sudiš više. Ja vam kažem o pivaru. Ajde, bre, tamo, vrado, šta će tu?
Ti ti organizuješ igru. Ko je glavni? Koji?
Thank you.
Šanse da ne digne. Nemoj golmanu da vraćaš, bre! Ponali pa sam! Ono van nisam mogao da idem sa noge. Da kažeo sam drugu vezu. Nisam imao još nis vezu. Posle drugi daj sam isto uvjetao. Ajde. Znaš kako se to igralo na pripreme, takva ekipa, kako se igralo do početka i posle odjednom pada? Ja znam. Odlično je. Sve znam. I odjednom da postane Borac, Parat ili... Pa Borac se će bavio. Borac, da. Pobedili Jagodinu 6-0, 7 u toku bez. Posle izgubili odjedno. Da, ali kažem kako se igralo. Ne bi se vidio. Hvala Bogu. A, da te ne slike. Uvek ne imaju korak. To je to za ovu godinu. 4-5 tu! Golman je...
tačka. Dobro, ali ova dva gola nije da, gola. Nije kriv ovo, ali po ne tri utakmice. Po ne tri utakmice, 9 boda, to je njegov. A u gostu ne znam šta je bilo, ali ovdje znam da, da su njegovi. Ovo jeste bolje. Da, ali nema štama. Kad izgubiš od ovakve tijeku ljuči. Da oni bre, oni neće biti. Neće, ali oni mislim da je u zadnjem kolo tamo. Mora je da pa. U logu li greš odlično, ne? Aj, ne, kad je. Ovo si odlazio za to, ovo je ali pazio nešto duše. Ali će da biti moj sin. Ovo je svi da isto. Onaj svog dulica nije pokazao ništa. Prvo, ništa, tako. Koliko su polavice? Sve, sedam se odlazi. I zašto je bilo? Pa nema, ne mora. Oni s povredu patite. Zbog ove. Kao da su zeveni. Protovno su bilo, evo, dosta. A, ću kažem. Se vladi supa, ajde. Kričiku. Kaže, onak mi desu i nas ovo treba nose ovdje, kada je potpuno se zamislio. Da. Zadava iz kartoni kada ono pravo kolo koje dolazi iz Brzi Brod. Brzi Brod dolazi u prvo kolo. On je jako lagan. Ma dobro, mani se ne kad pojede ovo 43. Pa nema što je prođe, to je prošlo. Ovi car beše je lapao pa je dva za drugu. Pa ono proti cara, ne? A oni njima uzeli bozni pir. Ja treba da gledaš utakmicu pa, na liniju, bre, rođače. Od beše kad tu psovanja se pita. O, dupa se pivu koje je već. A stiska džama, možda se priviš kod poče. Bravo. Boža! Ajde, Rakiću. Ajde, Rakiću, da si idemo, Rakiću. Stani, nemaju pare da uđu u prulinu, a? Ne, ne, ne. Kako se kaže? Može ti da uđu? Može, da uđu.